Zdravo svima, ja se zovem Srđan i na današnjem snimku vidjet ćemo jednu neverovatnu šahovsku minijaturu koju je odigrala Katarina Blagojević kao bela protiv njene protivnice i gledamo modernu odbranu. Inače, partiju koja se nastavila skakačem F3, razvojem lovca G7, lovca C4, skakača F6, male rokade Katarine i nakon skakača D7 usledio je napad. Da napomenem da je u pitanju jedna kratka partica, ali u kojoj je naša Katarina očigledno našla pravi pravcati pobednički potez i naravno uspela da dođe do pobede. Šta je dalje igrano? Pešak uzima preteći skakaču. Sledi prebacivanje skakača napred, vršići kontrapritisak na pešaka E5, ali sledi pobednički potez. Evo nas u tom pravom pravcatom kritičnom momentu partije. Na potezu je Katarina Blagojević i ona zadaje pobednički udar svojoj protivnici, a potez je lovac uzima F7 pešaka. Po čemu je ovo pobednički jak potez? Prosudit ćete i sami ako niste već shvatili u čemu se radi. Da je partija nastavljena, kralj uzima ovog lovca. U kakvim problemima bi se našla crna? Napad skakačem G5 je fatalan. Iz razloga da ako se kralj u neku ruku vrati na E8 ili F8, šta sledi? Napad skakačem na protivničku damu i crna dama je izgubljena figura, što bi očigledno dalo veliku prednost beloj. Ali ako se vratimo na taj skakač G5, a šta ako u nekom slučaju crna krene na G8? Ovo je puno lošija varijanta po crnu, iz kog razloga, jer omogućuje prvo napad dame. Dama daje šah. Nemajući kud, sigurno neće igrati na F8 jer dama F7 je mat. Pokušaj da se brani, ali za kratko jer ipak nema kud i sledi taj mat. I to bi otprilike bilo sve za ovu neverovatnu, ali slatku šahovsku minijaturu. Hvala na pažnji i veliki pozdrav!